sedam žena iz sedam seoskih domaćinstava iz različitih krajeva Srbije zajedno su kako bi se družile i razmenile iskustva. Nijedna od njih nije profesionalna kuvarica, ali svaka od njih će u najboljem svetlu predstaviti svoje kulinarsko umeće i običaje svoga kraja. Koja od njih će biti najuspešnija, odlučit će one same međusobno se ocenjujući. Pobednicu očekuje i nagrada od 100.000 dinara, a kome će pripasti saznaćemo u posljednjoj epizodi serijala. Srbija, lepotica među svetovima, po mnogo čemu je posebna. Vojvođansku ravnicu severa, brežuljci pitome Šumadije uzdižu planinama na jugu. Ko je jednom prošao kroz Srbiju, zna da se njenoj lepoti i vrhunskim gurmanlucima ne može odoleti. Banatska ravnica, po mnogo čemu posebna i jedinstvena, a po najviše po najvećoj kontinentalnoj peščari Evrope smeštenoj između Dunava i padina jugozapadnih Karpata. Svojevrsni spomenik prirode Panonske nizije, čuvena Deliblatska peščara, nastala je još u ledeno doba. A čudesne dine oblikovala je Košava stvarujući tako zadivljujući rezervat prirode nadomak Kovina. U ovom nesvakidašnjem ambijentu, na samom obodu peščare nalazi se i selo Šumarak. Dom prve domaćice nove sezone kuhinje moga kraja, Slavice Uršli. Ova hrabra i šarmantna dama, čija životna priča nikoga ne ostavlja ravnodušnim, na svet je sticajem okolnosti došla u mestu u kome nikada nije živela. Ja sam slučajno rođena u Banatskom Novom Selu. Mama je otišla da potraži tatu da mu javi da je dobio poziv za neku vojnu vežbu i tu noć se tamo porodila. Odrasla je na roditeljskom salašu na Velikim Vrelima, nedaleko od sela u kojem sada živi. Iako odrastanje na selu nije uvek lako, Slavica upravo svoje detinjstvo i školsko doba pamti kao najlepši period života, posvećen igri i uživanju. Išli na pecanje, čuvali stoku i tako pomagali roditeljima, skupljali šljive. U prirodi, bez ovih svih savremenih sredstava, čak jedan deo života nismo imali struju, ali ja to ne pamtim kao nešto ružno ili nešto neophodno. Uglavnom, bilo je lepo. Najlepše je bilo pred kraj srednje škole, kada je upoznala šarmantnog Đuricu, koji svoje za Banat neočekivano prezime Uršli duguje nemačkim korenima. Iako joj se dopao, nije mu baš bilo lako da je osvoji. Tu je bilo muke kad se ona meni svidela. Ja nisam takav tip da se zaljubljujem na prvi pogled, ali on bio uporan i onda sam shvatila koliko je on dobar, fin i posle se ljubav rodila. Ona dolazila u prodavnicu, ja je snimim kad prođe pa odem pored šume, sačekam kad se vraća kući. To su čuli njeni, pa se njeni protivili, pa su joj zabranili da ide u prodavnicu, zaslali njenu sestru mlađu. Onda šta ću ja, se setim pa pismanca pišem neka, pa zaustavim sestru, šaljem po sestru njoj pismanca i tako je bilo. Nije bilo mobilnih telefona za dogovor, nego preko tih pisama. Uporan, snalažljiv i disciplinovan. To je to nemačko nasleđe.
Posle godinu dana zabavljanja, Slavica se, čim je postala punoletna, udala za svog 4 godine starijeg izabranika sa kojim, evo već više od 3 decenije, deli dobro i zlo. Živjeli smo 4 godine sa njegovim roditeljima u zajednici, onda smo rešili da najbolje da se odvojimo i kupili smo ovaj plac i sazidali smo samo kuću bez krova. Čak tad smo imali samo sina i ja sam bila trudna sa čerkom i selili smo se ovaj. Tu imali smo samo jednu sobu. Tu se porodila, baš znam da je bila zima strašna. Ja sam i furunu i šporet ložio da bi ugrejao sobu kad je ona došla iz porodilišta. Tu smo bez kupatila, bez ičeg, struju smo od komšije uzeli. Tako da baš smo bili siromašni, siromašni. Možda nisu imali mnogo, ali im ljubavi nije nedostajalo. Vredni, radni i složni, uspeli su da se iz kuće i od skromne sobice vremenom naprave veliko i lepo domaćinstvo. Sreća što je to vredna ona, ja je podržavam, vredan koliko mogu, isto ja, dosta, dosta smo stekli. Nismo bogati, ali lepo živimo. Taman kad su stali na noge i sredili život, bili su prinuđeni da se suoče sa najvećom tragedijom svakog roditelja. 2002. nam se razboleo sin, ima 12 godina i On kad se razboleo, godinu dana smo se borili sa njim, borili, na kraj izgubili tu bitku i tako da je bilo teško oboje. Sinovljeva prerana smrt Slavicu je potpuno paralisala. Ipak, na nagovor kćerke i uz veliku pomoć supruga uspela je da pobedi bol i svom životu da novi smisao. Ja sam bila jako teško, emotivno sam se i čerka je sa nekih svojih 11 godina videla da to neće da bude dobro i onda me je molila da mi usvojimo dete. I onda smo se raspitali za to usvajanje, kao duga, velika procedura, bila puno je lakše bilo da ide na edukaciju za hraniteljicu. Tako je i bilo. Slavica je uspešno prošla edukaciju, a kuću ušli, ponovo su ispunili smeh i dečija graja. Posle nekih 2 ili 3 godine smo dobili prvo 3 dece i od onda se ona okrenula, više se posvetila njima. Posle smo dobili 4. dete, bebicu jednu, što smo se za njega vezali najviše, pošto je uvek najmanje, najveće mezimče i tako. Oni su me vratili u život i ponovo me naučili da živim. Slavica je mališanima koji su sada već duže od 10 godina sa njima posvećena kao i prvog dana. Treba da se pomogne oko domaćih zadataka, vozim ih u školu, vraćam, idu na neke sekcije ili neke druge obaveze imaju, onda ja moram baš dosta vremena da posvetim njima. Pored njih, Slavica i Đurica su na put u veliku izveli kćerku Anitu, koja im je već podarila 3 unuke, koje svaki slobodan trenutak provode kod bake i deke na selu. Naravno, Anita je i danas svojoj majici najveća podrška. Opisala bi moju majku kao hrabru i jaku osobu, iskrenu i ambicioznu. Sa ćerinim mišljenjem slaže se i glava kuće, Đurica. Kad nešto ona reši, to će se izbori kako tako. To mora da bude kako je ona rešila, tako ili nikako. Biće da je Slavica rešila da svojim primjerom pokaže da se sve može kad se hoće. Brine o deci i suprugu, radi sve kućne poslove i održava ozbiljno domaćinstvo. Imamo baštu, voće, maline. I to je tek početak. Imamo 17 grla krupne stoke, imamo koze, svinje, kokoške. Iako živinu, stoku i sve ostalo prvenstveno gaje za svoje potrebe, poslednjih godina uspešno se bave i proizvodnjom kozijeg sira, kojom dopunjavaju kućni budžet. Trenutno imamo 7 koza i dnevno pomuzemo neki 20 litara mlijeka. To je 4 kilograma sira. Unučići vole sir i mi takođe. Mi smo i slučajno i počeli, radi nas smo počeli, onda tako malo proširili, sad ne možemo sve da potrošimo i onda nešto i prodamo. Posao nije zahtevan, ali zahteva prisutnost, zahteva da budete tu na vreme, da izručite, isečete i mora da se vodi mnogo računa o higijeni.
Prva domaćica nove sezone Kuhinje moga kraja i tekako vodi računa o svemu, pa joj radni dan traje gotovo od jutra do sutra. Obilazak stoke, muža, koza, budim decu za školu, ispraćam njih, ko je ostao mora da doručkuje, pa se sprema ručak, pa onda bašta, cveće, uveče, uvek mi ostaje peglanje i tako, to je onako nekako kraj dana. 11 sati bude uvek kad pogledam na sat. Vrednici Slavici ništa ne pada teško, ali ponosno naglašava da joj i suprug svesrdno pomaže u svemu, pa se tako nekada budi i pre prvih petlova. Kad idem na posao, ja ustanem u 4 sata, odem na brzinu oko stoke, naranim stoku, presvučem se, idem na posao za Pančevo, kad dođem s posla opet idem, vidim šta nije urađeno da uradim, tako da trudim se da pomažem u svemu. Suprug mi pomaže gotovo u svemu, samo ne baš u kuhinji. Tu znam samo jaja da obarim, da ispržim jaja na oko i to je. I to je dovoljno da ne ostane gladan. Kuhinja je naravno Slavičino carstvo. Ona za svoju mnogočlanu porodicu kuva svakodnevno, a na meniju su uglavnom šaroliki i vojvođanski specijaliteti. Kuhinja ovog kraja je mešovita. Kuva se i pikantno, na mađarski način i ima dosta sad već i južne kuhinje kod nas. Kuvamo neka jela koja su možda malo izdašnija u smislu. Paprikaš, gulaš, zato što nas ima ovako na ručku uvek sedmoro i to treba da bude onako malo bogatije. Sajsa kako kuva, ja ne znam šta je dosta, toliko jedem. Da je mamina kuhinja najbolja, potvrđuje i naslednica Anita. Mama kuva odlično. Uživamo kad dođemo kod nje. Kuvam rado zato što deca su uvek ono, mama najbolje kuva, mama najlepše kuva i onda meni to nije teško da radim zato što znam da će oni uvek to da pohvale. Slavica i ume i voli da kuva. To nam je jasno. Zato i jeste deo sedmorke ove sezone Kuhinje moga kraja. Ali postoji još nešto u čemu isto toliko uživa. Volim najviše od svega da idem na traktorom na njivu. To volim, da. To najviše volim. Pošto mi to daje neku širinu, slobodu. I baš zbog te širine i slobode, Slavica nikada nije ni pomišljala da seosku idilu zameni gradskom vrevom. Moj izbor je bio da ostanemo na selu. Suprug je hteo da se preselimo u Vršac, da prodamo kuću i da se preselimo u Vršac i ja nisam pristala i sva sreća što nisam. Eto tu smo gde smo, obožavam Šumarak. Baš zbog svog sela je na prvom mestu i odlučila da se okuša u našem serijalu i predstavi sve lepote, ali i kuhinju svoga kraja. Od učešća u serijalu očekujem da se čuje za moje selo, Šumarak. Moj mami pobjeda nije bitno. Ona je to više zbog druženja. Podršku najbližih ima, pa kako god da se plasira, oni će biti zadovoljni. Ona je za nas pobednik. Da bi na velikom stolu pred kućom sve bilo pod konac i na vreme, tu su Slavičine drugarice iz udruženja žena Šumarak 2, na čijem je ona čelu. Redom slažu slano i slatko posluženje. Od kiflica, pitica, krofni, preko raznoraznih mezetluka, čuvenog kozjeg sira iz domaće radinosti, preko pogače, kanapea, rolata i štrudli, do voća, kuglofa i sitnih kolača. Za svakog po nešto i više od toga. Domaćica je spremna. Uskoro će joj se pridružiti i svi ostali ukućani. A tu je i Anitin suprug Stevan sa harmonikom koji će sa svojim drugarima iz orkestra i mlađim članovima kulturno-umetničkog društva Gaj prvi poželeti dobrodošlicu gošćama. I evo, veseli kombi je stigao. Prva izlazi Biljana Milosavljević iz sela Rudnik. Za njom Marija Dimitrijević iz Drača. Tu je i Vesna Putniković iz Ritopeka. Ivana Pavlović iz Okruglice. Njena prezimenjakinja Slađana iz sela Bradarac. I konačno, iz Čalme, Snežana Simeunović. Sve dame su na okupu. A prvo druženje nove sezone Kuhinje moga kraja počinje u Šumarku, divnom igrom mladih folkloraša. Preslatki dečaci i devojčice su svojim živopisnim nošnjama i sjajnim plesom oduševili takmičarke. Malo je falilo da i one zaigraju sa njima. Dočekao nas je
folklor, prelepe dečice u prelepim nošnjama. Već nam je došlo odmah da zaigramo. Već odlično raspoložene, dame su velikim aplauzom pozdravile odbor za doček i produžile do stola, pored koga su sada svi članovi porodice ušli. Dobar dan, dobro mi došle, moje drage dame. Ja sam Slavica Uršli, a ovo je moj suprug, Đurica Uršli, zet, mama, tata i čerka, unuke. Drago nam je. Slavica je bogata, žena ima prelepu porodicu. Porodica je jako divna. Pogotovo što ima Slavica jako lepe unukice, kao što i ja imam jednu malu unukicu. Stvarno je bogatstvo vidjeti 4 generacije za jednim stolom. Mislim da je to danas stvarno neprocenljivo. I vidi se da je Slavica jedna vredna žena koja sve stiže. Drago mi je što ćemo se družiti. Nadamo se da će vam se dopasti i naše selo i hrana koju smo pripremili za vas. Izvolite, poslužite. Sigurno, hoće. Već nam se dopada. Stvarno sto na je izgled savršen. Sto je bio krcat raznim đakonijama, slanim i slatkim. Slavica nam je, Boga mi, zadala ozbiljen zadatak. Kad smo prišli stolu, onaj šareniš, mamka, sve bismo probale. Evo, ja ću da povučem nogu. Marija se pokazala kao najhrabrija, a za njom su se i sve ostale prihvatile posluženja. Sve vi probajte, pa recite šta vam se najviše sviđa. Kako su krenule, izgleda da im se sve sviđa. Ovo je super, šta ti je ovo, Slavice? Rolnice sa sirom. Ovo domaće kobasice? Jeste, domaće kobasice. Moramo probati. Ovo carska pita? A ovo carska slavice? Pita. To su neke pogačice bez kvasa, neke. Srpske pogačice. Da, tako svako selo ima svoje te kolače koje pravi. Sjajne. Ajmo, a vidim i šamrolne. Da, šamrolne. Vrhunski. Ovaj put spremala moja prija. Mm. Svi iz familije su dali svoj doprinos. Sve što sam probala je ukusno. Ne samo što je na izgled lepo, nego je zaista ukusno. Vidi se da je spremano i sa ljubavlju. Ja sam se prvo zaletela za testo, pošto to mnogo volim. Najviše su mi se dopale slane đakonije, kao što je carska pita, slane oblande, što piće sa makom i tome slično. Najviše mi je ostavilo utisak domaća kobasica, koju Slavica i njen otac sami proizvode. Jako nam se dopala svima, i mojim novim drugaricama, i meni naročito. U svemu ovom pomoglo mi je moje udruženje žena, Čumarak 2, moje vredne ženice. Bravo, žene. Bravo. I mi kažemo, stvarno su se potrudile. A i gošće su na visini zadatka. Samo pune tanjire. Domaći sok, pretpostavljam. Domaći sok, sir, kozi. Što ne kažete. Mnogo ne sir. Opet Marija, prva do stola. Sir je fantastičan. Kozi sir koji sam probala izuzetan. Ajde da probamo šamrolne. Šamrolne su ekstra. Ajde. Snežana i Ivana su oduševljene šamrolnama, a Slađana se odlučila za voće. A što je lep kuglov, moramo da probamo posle. Ajde, ja ću kad već ove drugarice hvale šamrolne, ne mogu da im odolim. Od svega što je bilo predivno, ja sam za slatkiše, za šamrolnu. Nisam znala od čega je kuglov, pa sam morala da pitam i da probam. Kuglov je sa makom, preliven čokoladom, jako je lep i ukusan. Gošće su, reklo bi se, baš ogladnele od puta. Pa komplimenti samo pljušte. Drago mi je što je moj trud urodio plodom. Verovatno ima mnogo toga lepog da se vidi u vašoj okolini. Ima. Ima, naravno. A za to će biti zadužena dama koja upravo stiže. Direktorica turističke organizacije Kovina, Divna Kirilov. Dobar dan. Dobar dan, drage dame. U ime turističke organizacije opštine Kovin da vam poželim dobrodošlicu u našu opštinu, pre svega u Šumara, kod naše drage domaćice. Povela bih vas sada u obilazak. Možete krenuti za rado. Spremne za polazak. Spremne, nego šta? Dobro raspoložene i osvežene, gošće su odložile tanjire i pošle za Divnom. Jako se radujem što sam upoznala moje nove drugarice.
I utisak o njima je veoma prijatan. Ovo je početak druženja. Nisam očekivala ovako sa ženama da odmah uspostavim takav kontakt. Naše druženje je krenulo kao da se već poznajemo 5-6 godina. Ženice su jako divne. Imam utisak kao da se znamo mnogo, mnogo ranije. Smejemo se, družimo se, upoznajemo se. Mnogo je smeha, raspoloženja i mislim da ćemo se u buduće družiti. Zaista kao da se poznaju godinama. Za obilazak ovog kraja divna je gošćama spremila kočiju. Prezadovoljne dočekom, ali i jedna drugom, dame veselo kreću u obilazak šumarka. Takmičarke su nasmejane, odjezdile kočijom, a Slavica se brzo presvukla i već je u kuhinji. Društvo će joj praviti drugarica iz udruženja, Jasmina, a prvo što će se naći na meniju prvog ručka u novoj sezoni Kuhinje moga kraja su... pohovane rolnice sa mlevenim mesom. Dobro, to je predjelo. Krećemo. Stavit ću luk, sitno isečen, da se prodinsta i mleveno meso. Jasmina, izvoli, ajde ti, stavi. Dodat ćemo ulje. Znači, na vatru prvo luk, pa ulje. Kada se luk izdinsta, ti dodajem ovo mleveno meso, a ja ću da spremim do pekore. Jasmina je dobila svoje zaduženje pored šporeta, a Slavica će da se pozabavi korama. Seče ih na 4 dela za rolnice. Ovo je inače moj recept i ja ga uglavnom pripremam za doček nove godine. Deca ga vole i jako je fin i hladan, ali je lepše kad je vruć. Lepo. Za nove drugarice prvo pa novogodišnje predjelo. Izmutit ću jaja koja su nam potreba za pohovanje. Pohujemo u prezle i jaja. Evo, dva jajeta spretno i brzo umućena, pa posoljena. Luk izdinstan i vreme je za meso. Pomoćnica se dobro snalazi. Mleveno meso i crni luk su posle par minuta spremni za kore. Ali prvo malo suvog začina. Koliko? Tako. Dodat ćemo malo bibera. I evo, nadev za kore spreman. Sada stavljamo mleveno meso na ove spremne korice, urolamo i pohujemo. Prva rolnica uspešno smotana, sad će i ostale. Ovaj recept sam ja ranije pravila samo sa sirom i onda sam jednom probala sa mlevenim mesom i svima se svideo i tako da ga sad više puta pravimo sa mesom nego sa sirom. Pusti taj tigan, daj mi jaja. Pa ćemo ih zatim u prezle. Sve jasno. Rolnice su jedna po jedna umočene u jaja, potom uvaljane u prezle i sele se na šporet gde ih čeka vrelo ulje. Slavica i Jasmina su tako bez pomuke predjelo skinule sa dnevnog reda. Dok domaćica radi, gošće uživaju. I dalje su u kočiji. Prija im vožnja i opuštajući ambijent čuvenog Slavičinog šumarka, najpoznatijeg vikend naselja u ovom kraju. Posle uzbudljive vožnje, gošće bezbedno stižu na prvo odredište. Došli smo na jedno interesantno mesto, kod domaćina Željka Davidovića. On je odgajivač egzotičnih vrsta ptica. Dobar dan, dobrodošli. Nalazite se u šumarku gde mi odgajemo egzotične ptice, konkretno 25 vrsta plovuša, 3 vrste labudova, 15 vrsta egzotičnih gusaka. Poreklo im je, znači, bukvalno iz celog sveta, od Južne Amerike, Severne Amerike, Azije, Afrike. Da li je velika procedura da se dopreme iz zemlje gde im je postoji? Pa znači šta, ja odlazim i idem, postoje godišnje berze i smotre tih ptica po Evropi, konkretno najviše Holandije i Belgije, oni su prednjače u tom odgajanju, gde ja odlazim sa svojim drugarima i nabavljam te ptice. Videli smo egzotične patke, pa eto, dakle su one? Da, egzotičnih patke, ja sam i pominjao da imamo 25 vrsta i ove najatraktivnije mandarinke i karolinke poreklom iz Japana,
da vam kažem, jako dobro su naviknute ovde, prelepe su, onako kad ih vidite koloritom i bojama, prednjače. I prokusno služe kao ukras u vrtovima, znači ljudi u dvorište koriste to prilikom fontana, prelepe su, da vam kažem. A imate i labudove? Imamo bele, crne i crnovrate, da vam kažem. Beli labudovi, taj takozvani cignus olovan, je evropska ptica i zaštićena je u ovim našim prostorima, ali ovo su ptice ležanje u ovim, kako da kažem, kod nas odgivača i one mogu dati, naravno kasnije, mogu se razmnožavati, što bi rekli. I to je razlika. A ovi crnovrati vode poreklo iz Južne Amerike i isto su jako dobro naviknute, odgajene kod nekih odgivača i vidit ćete sad kad vam pokažem kako to izgleda, vrlo bukvalno prilaze ljudima, naviknu, znači plene lepotu. Da li si oni razmnožavaju ovdje? Naravno, sve ptice znači ostavlju, što je znači da im i fen odgoje, pogledajte ambijent kako je i automatski to njima odgovore, da vam kažem. Baš su radoznale ove naše takmičarke, pa su Željka pošteno izbombardovale pitanjima. Udovoljio je njihovoj znatiželji i poveo ih dalje u obilazak ove zanimljive odgajivačnice. U kuhinji porodice Uršli vreme je za glavno jelo. I to ni manje ni više nego... specijalitet našega kraja. A to je... punjeni batak. Ovo je inače batak od pilića koje mi sami proizvodimo i ja sam sigurna da će moje gošće da osete ukus domaće piletine. Vidjet ćemo malo kasnije. U ovaj punjeni batak ide senf, kačkavalj, šunka i malo šargarepe. Naravno, batak pre toga začinimo. Ajde, domaći pileći batak je začinjen. Zatim ćemo na batak naneti malo senfa, premazati. A ti, Jasmina, dotle možeš da pripremiš pire krompir. Može, što da ne. Dok Jasmina gnječi kuvani krompir, Slavica puni piletinu. Posle senfa stavljamo kačkavalj, onda neki listić šunke i malo šargarepe. Onda tako lepo punjeni batačić urolamo. Stignemo i prebacujemo na papir za pečenje. Evo ga, punjeni batačić smotan u paketić. Lepo! Na sličan način je pripremala moja baka ova pileći batak, od koje sam ja inače i počela da učim kuvanje. Tako će po bakinom receptu pileći bataci biti redom napunjeni, urolani i spakovani u tepsiju. Batake ćemo peći ovako uvijene u papiru na 180 stepeni. Posle ćemo papir skinuti i peći ih još neki 15 minuta bez papira. Dok je Slavica punila i rolovala piletinu, Jasmina je uspešno izgnječila krompir. Potreba mi margarin i začin. Evo ga margarin, a tu je i suvi začin. Pire krompir je gotov. Stavljamo ovo da se peče. Dok se punjeni batici peku, pripremit ću prilog za moje glavno jelo, to je bečar paprikaš. Rečeno, učinjeno. U šerpu na ulje prvo ide crni luk, sitno seckan. Paprika crvena, za njom i žuta, krupnije sečene. I paradajzna kriške. Kad se sve to malo proprži, nalije se vodom i ostavi da se krčka. U kuhinji sve pod kontrolom. Na izletu, vreme za ručak. Pačiji. Evo, slobodno pričite. Da im pokaži. Da, slobodno. One dođu. Ali nešto nisu raspoložili. Nisu gladne, vole kamere. Okej, čekajte. Samo malo. Evo, ovako morate malo njim baciti. A koja je ovo vrsta pataka? U pitanju je australijska kasarka se zove, vrsta pa egzotična, kažem, ima postoji pet vrsta, ovo je, kažem, poreklo tamo Tasmanija, njihov deo, ovaj, taj klimatski. Jeste, vidite kako ja ovaj, to fino. Imate paunove? Nemam paunove, ali da vam kažem, imam 15 egzotičnih vrsta fazana, pogledat ćete, pokazat ću vam, tako da vidjet ćete stvarno s raznih krajeva, kažem, vode poreklo, vidjet ćete i sami vas to, uverit ćete se u to.
A šta je ono što ima fluorescentni kljun što smo vidjeli? Australijska kokošica se guska zove. A guska, da, ni čurik. Da, nije čurik, tako je. Željko, naravno, ima odgovor na svako pitanje. Marija ne prestaje da slika, Biljana i dalje hrani patkice, a Vesna je oduševljena crnovratim labudovima. I onaj labud je tamo mnogo lepo, ona sa crnim vratom. E, to je taj južnoamerički, verujte, najređi labud na svetu. Znači, pola ima taj black neck švan, crnovrati se zove. Vrat mu je crn, a telo belo. Prelepo. Jeste. I vrlo su pitomi, pa su zadovoljno pozirali neočekivanim posetiocima. Najzanimljivije mi je bilo kako izgledaju mali labudi i odrasli. Odrasli je prelepa ptica, mali je trapav, smešan i ružnjikav, što bi ja rekla. Na mene je najveći utisak ostavila ptica sa crvenom glavom i malim roščićima. Egipatska, mislim da je guska, i ptica sa plavom glavom. Primetili smo da su mužjaci mnogo lepši, pa smo se nasmejale žene i rekle da to jedino kod ljudi su žene lepše nego u životinskom carstvu. Od svih ptica, ako uopšte neku mogu da izdvojim, mi se dopala australijska patka sa onim fluorescentnim kljunom, zapravo podseća na ovaj ćurku, a to nije. Sledeći Marijin primer i sve druge su iskoristile priliku da skoro svaku od ovih egzotičnih ptica ovekoveče svojim telefonima. Ovo je jedna oaza mira, kolorita. Prvo smo naišli na divno cveće, a onda je divan i ljubazan domaćin sve to upotpunio jednim izletom kroz ovo imanje prepuno o egzotičnih ptica. Najinteresantnije od svega je to što je ta količina egzotičnih ptica na jednom mestu. Znači, one koje nisam videla ni u jednom zoološkom vrtu, ni na jednom mestu gde sam posetila, stvarno su prelepe. No, mislim da bih mogla ceo dan ovde da provedem. Što šetajući kroz imanje, što obilazeći i hraneći ptice. Zadivljene šarenim perijem i veselim cvrkutom najrazličitijih egzotičnih ptica, Slavićine gošće polako kreću dalje. A ona i Jasmina im za kraj ručka pripremaju šumskog leptira. Ja ću da spremim koru, a Jasmina će da spremi fil. U koru ide 12 kašika šećera, jedno jaje, 12 kašika ulja i 12 kašika mleka. Sve na kašike, po 12 i jedno jaje. Dobro. Ovaj dezert pravim često jer ga moj muž veoma voli. Vidjet ćemo da li će Đuričin omiljeni kolač biti po ukusu ostalih takmičarki. Slavica je prvi deo obavila, pa sad na scenu stupa Jasmina. U filu ide pola čaše vode, 12 kašika šećera. Šećer i vodu ćemo da prošpinujemo. Kad prošpinujemo, dodajemo rendanu narandžu i dodajemo 5 kašika džema od dunja. Kada se fil prohladi, namazat ćemo ga na patiješpan i preliti sa čokoladom. U prethodno umućenu smesu Slavica dodaje činiju brašna i malo praška za pecivo, dok Jasmina za šporetom špinuje šećer. Smesa za patišpan je spremna i seli se u papirom za pečenje obložen pleh, a šećer za fil ušpinovan. Sada ćemo da narendamo narandžu, malo narandže u fil. Pleh ode u rernu, kora pomoranđe u fil. Slavice sve po redu, a obilazak njenog kraja nastavlja se u specijalnom rezervatu prirode Deliblatska peščara. Ispred edukativnog centra Čardak dame dočekuje Slobodan Radojević. Dobro nam došli. Pozdravi nas ispred javnog preduzeća Vojvodina šume. Ovo je naša lovačka kuća Čardak. Izvolite unutra. Gošće su spremno krenule za Slobom, a pažnju im je prvo privukao veliki bunar u dvorištu. Ovde mi se posebno dopalo kako je uređen ovaj edukativni centar. Sve čisto, pedantno. Posebno volela bih da imam ovaj bunar kod sebe u dvorištu ovakav. Okružen borovom šumom, Čardak je smešten u središnjem delu ovog rezervata prirode. Samo par kilometara od sela Deliblat. Ovde je mesto gde se slika divljač. Znači, lovci tu se slikaju. Mi postavimo ovaj divljač, oko toga ide hrastove grančice, zapali se vatra,
i ovaj oni se slikaju. Gde su lovci, tu su i lovačke priče, a izgleda da su i naše dame verzirane u lovačkoj kuhinji. Znate divljaš da spremate? Ili znamo, sam... ja sam već spremala divljak. Ja sam spremala gulaš. Od divlje svinje? Ja zečetine. Srne. A fazana? E, nisam. Fazana znam, pravim supu od fazana. Tata mi je lovac, pa kad ulovi, on mi donese. Pa onda, dobro. I belu čorbu. Svašta znaju naše takmičarke koje su sa svojim domaćinom prvo obišle imanje, a onda napokon i ušle u lovački dom. Prvo što su uradile, naravno, bilo je da zabeleže i ove trenutke. A i Sloba je dobio zadatak da ih sve uslika ispred impozantnog zida sa lovačkim trofejima. Kada su završile još jedan foto session, udobno su se smestile, a domaćin uzeo reč. Da vas pozdravim još jednom. Znači, nalazite se u Deliblatskoj peščari, koja je najveća peščara u Evropi. Ona je veličine 30.000 hektara i proteže se u pravcu jugoistok-severozapad. Nju su formirali vetrovi koji duvaju iz pravca Đerdapa, to je Košava. Veoma je poznata po lovištima, a imate da vidite, znači to su jeleni karpatskog tipa koji se nalaze kod nas, takođe tu je divlja svinja, srndać i lisica. Ono što je isto tako bitno, to je specifična klima, gde se ukrštaju tri klime, mediteranska, karpatska i panonska, i koje daju ozonsku vrednost vazduha slično kao na Zlatiboru. Ovaj lepi luster, je li je to od rogova koji su otpali jelenima? To su rogovi od jelena koji otpadaju, to oni otpadaju krajem februara meseca i svi ove rogovi koji vidite, oni izrastu u periodu od februara do septembra meseca i tako se obnavljaju svake godine. Težine idu negde i preko 12 kilograma, samo rogovi. A ovo je porodica mog muža, pošto on ima naziv Lisac. Poseban utisak na mene je ostavio preparirani lisac, pošto je to nadimak mog muža. Slađana je svojom opaskom nasmejala svoje saputnice koje će, bogatije za nova saznanja, opet na svež vazduh. Da pre ručka još malo prošetaju po imanju Čardak. Domaćinstvu Uršli priprema poslastice bliži se kraju. Prva kora je uspešno pečena, druga samo što nije. Sada ćemo da je izdrobimo u prohlađen fil. Dok je Slavica drobila prvu koru u fil, Jasmina je drugu izvadila iz rerne. Pa ćemo na koru da namažemo fil. I napravit ćemo glazuru od čokolade i moj dezert će biti gotov. Sada ću da stavim moj čuveni džem, a ti, Jasmina, za to vreme istopi čokoladu. Pomoćnica je požurila do šporeta, a domaćica sa džemom i komadićima patišpanja završila pripremu fila. Čokolada je gotova? E, dobro. Pre nego što stavim fil na koru, da stavim dve kašike džema. E, sada ćemo preko tog džema staviti naš fil. Preko toga će Jasmina staviti istopljenu čokoladu. Ok, kora, džem, fil i na kraju otopljena čokolada. Kada se ovo prohladi, ukrasit ću i servirati moj kolač. To je to! Prvi ručak u novoj sezoni Kuhinje moga kraja je spreman! A spremne su i Slavičine nove drugarice za pokret. Obišle su šumarak i živopisnu Deliblatsku peščaru. Naučile nešto novo, vozile se fijakerom i sada, već sigurno ogladnele, kreću nazad. Dok mamine drugarice ne stignu, Anita postavlja sto u trpezariji. Beli stolnjak, takve i stolice, sa detaljima u boji lavande. Cveće i salvete u tonu, sveća, escajg i naravno jelovnici. Sto postavljen čeka, a evo ih i gošće. Divna ih je dopratila i kao prava domaćica sačekala da uđu u kuću. Vesela šestorka je na poziciji, nestrpljiva da vidi šta je danas na meniju.
Ja mislim da je vreme da vidimo šta nam domaćica nuti. Prvo na papiru. Da. Šumska rolnica. Šta to može da bude? Nadamo se da je kobasica. I tu udaru slaninu. Onu domaću. Ali Slavica pravi odličnu kobasicu. U to ste se uverile. A šta mislite, ovo je leptirić? Aha. Eto ko voli slatkiše. Evo, preskačemo glavno jelo, idemo, da. Pa nisam ja za džabe slađa. A ovaj šumski bećar, je li to bećari neki? Vole? Gurmani. Mešano sve. Gurmani. Mešana. Verovatno. Onda je za nas. Mešano sa nečim, da. Mora da ima i mese. Pa sigurno, kako bi bio bećar bez mesa. Bećar bez mesa. Dobro, ja sam već ugladnela. Hoćemo da krenemo sa ocenjem. Ajmo da ocenimo. Ajde. Prve su naravno ocene za ambijent i dobrodošlicu. Gošće su taj zadatak obavile, Anita pokupila kartice, a njena majka u kuhinji već servira prvu turu tanjira. To su šumske rolnice, a uz njih kao prilog domaći krem sir. Jedan je sa susamom, drugi je sa ljutom paprikom. Prva na tanjir ide rolnica sa mlevenim mesom, pa dve kugle krem sira, a za dekoraciju peršun i komadić crvene paprike. Slavičine šumske rolnice su servirane i prvi ručak u novoj sezoni Kuhinje moga kraja može da počne. Anita je poslužila gošće, a one se, kao po komandi, latile predjela. Stvarno su pri apetitu. Jedu, ne progovaraju. Tišinu je prekinula opet Anita sa osveženjem. A Vesna i Biljana požurile da posluže svoje drugarice. Lepo je ukusno. Nije preslano, nije neslano tamo. Onako blago baš. Posebno ova svežava salata sa susamom. Da. Meni se sviđa i urnem. Da, nije prejaka. Predjelo je bilo jako ukusno i lepo. Onako na izgled nije bilo toliko atraktivno, ali zaista je Slavica jako lepo izbalansirala ukuse. Ta rolnica je bila hrskava i posebno se dopalo kako je išlo uz salatu sa susamom. Prelepa kombinacija sa susamom i sirom koji je bio. Baš jedan lep uvod za glavno jelo. Pa boga mi vidim, lepo nam ide ovo. Da. Ovo je, mislim da je najbolja pohvala, da. Da, ogladnali smo od puta. Ajde, živjeli. Živele dame! Da se lepo družimo i uživamo i sad i posle. Ko što smo krenule, samo da nastavimo. Ako je... A i ne su. A vreme je i da se nastavi sa ručkom. Dobro raspoložene gošće su, bez mnogo priče, predjelo skoro pa počistile sa tanjira. I još jednom se prihvatile posla. Kako su ocenile ambijent i dekoraciju, tako će i sva tri jela pojedinačno. I to vodeći računa o poreklu, kvalitetu i originalnosti svih namirnica, te o načinu na koji su one kombinovane i pripremljene. Takođe, boduju se ukus, miris i prezentacija svakog jela ponaosob. Zadatak broj 2 obavljen. Ocene upisane, a evo sada i pokupljene. Na redu je šumski bećar. Punjeni pileći batak, uz prilog poslužit ću pire krompir i bečar paprikaš. Evo ga, punjeni rolovani batak, pire krompir i uz to bečar paprikaš. Slavica je glavno jelo složila na tanjir. Nadam se da će se specijalitet moga kraja svidjeti mojim gošćima. Sad ćemo da vidimo. Specijalitet šumarka, adekvatno nazvan šumski bećar, može na sto. Ovo lepo izgleda šarajno, fino. Pire. Hvala. Hvala. Dete vredno. Je li ovo bećar rolnica? Da. Sad ćemo da vidimo šta je unutra. Lepo je šareno, stvarno. Jeste, divno je. Glavno jelo je, na prvi pogled, damama po ukusu. Možda je punjeno kobasica. Ne, meni delo je kao piletina. Kobasica nije, piletina jeste. Otkošćena piletina pa unutra punjena s nečim. Kako sam pogodila. Ili možda ćuretina. Nije.
Doduše, neka ptica jeste, pa sad. Neću reći nekrupni. I znala sam odmah da je piletina, to su otkošćeni batarci, znala sam odmah, ali je mnogo ukusno meso bilo zato što je domaća piletina. Bila nam je misterija da li je ćuretina ili je piletina, ali je ipak provladala piletina. Videlo se da je piletina. Filenca domaća, zato je ovako sočno. Super. Je lepa. Baš dobro. Softano, lepo, super. Još ne znam unutra koje je punjenje, nisam do tamo stigla. Salamici i šargarepica. Šargarepica, stvarno? Mhm. Pošto su se skoro sve uverile da je uglavnom jelo piletina, i to punjena, takmičarke su prekinule priču i čulo se samo zveckanje escajga. Kakav je pire? Lijep je. Lijep. Po klasiku. Super. Ali lepo ide. Ukusno je. Slaže se sa mesom i sa povrćem. Ja ipak mislim da je ovo ćuretina. Ubeđena sam. Nije Biljana, piletina je. Bila sam ubeđena da je ćuretina. Ja mislim da je piletina. I ja mislim da je piletina, samo domaći. Dobro misli Vesna, po drugi put danas. Važno da je lepo i ukusno, stvarno. Moramo da tražimo Slavice recept. Slavicu ćete videti na kraju, sad je tu Anita, sa pogačom. Sad uzmite hleb za sladicu. Jel dobro? Kad je ovako lepa pogača, šteta da se ne probamo. Uz pogaču šumski bećar je sa polovičnim uspehom ipak savladan. Sve je ovo divno, samo što su porcije mnogo velike. Javno ne jedemo ovoliko, a ovo je prelepo. Stvarno mi je žao što je ostalo ovoliko. Glavno jelo je prelepo. Izbalansirano, ispečeno kako treba, pun pogodak. Samo što je preveliko za moj ukus, ja ne mogu toliko da pojedem. I eto, to je problem kod mene. Slađa je pregladnela. Domaćica nikad ne može knap da iznese na sto, nego onako da mogu da se ljudi opusti i da lepo pojedu. Meni se sve sviđa. Slavica kao da je mene pitala šta da spremam. Pa jeste lepo. Nagrađeno komplimentima svih takmičarki, glavno jelo se upravo ocenjuje. Pa Slavica već može da servira za danas poslednjeg šumskog leptira. Za dekoraciju koristit ću figure od čokolade i malo naranđe i malo nane. Kolač sa džemom od Dunja preliven čokoladom je već u tanjiru. Preko njega čokoladni leptirić, malo pomorandžine kore i listići nane. Još malo čokolade pored i omiljeni desert Slavičine jače polovine je serviran. Moj desert je spreman za posluživanje, a ja idem da se presvučem i pridružim svojim gošćama. Domaćica je u kuhinji svoje završila, a šumske leptiriće Anita već iznosi na sto. Mi ovdje imamo više leptiriće i ovdje i ovdje. Da, imamo više. Zalepršat će nama leptirići. Leptirići su divni, dekoracija fantastična, smišljeno, prelepo. Da probamo. Da. Probajte, zato su i dole pršali. Takmičarke znaju da se punim ustima ne priča, pa su se svaka sa svojim mislima bacile na posao. Ovo žuto, nije to samo pomorandža, ne? Pa nije. To je patišpanj. Dobro, patišpanj. Dobro, ne, ovo u sredini. Da. A ovo je rendena naranđa. To da, ali ima u čega? Ima još nešto. U čega? Jabuka. Pa fil je neki. Ne. Nije jabuka. Mislim da je džem od kajsih. E, tako. Dakle, da. Nešto, može nešto da bude. I čak ako nije, možda u njega još izdrobljeno od patišpanja. Jeste, to mi liči. Da, da, ima da. Nešto, mora imati neku strukturu. Da. Yes. Da, da. I pomoranđa. I kora od pomoranđa, znači se ona osjeća kredanja. Biljana je pogodila za džem, ali nije od kajsija. A i Snežana je za patišpanj bila u pravu. Meni se sviđa što nije preslatko, nego mi je opet da. Izbalansiran umereno. Što zbog pomoranđe. Divno. Ali ima još nešto? Osvežavajući je. I lepa dekoracija. Da. Jeste, jako dekoracija fino. Mi se baš dopada. Ima i neka kajsija se negde provlači. To je džema kajsija. Kajsije, da. I još jednom, nema kajsija. Po mom receptu ide džem od kajsije.
I bila sam ubeđena da je to to. Prevladala je i pomaranđa koja je bila rendana. I zaista je bio prelep kolač. Aha, sad su i vama velike porcije. A, ne možete ni vidjeti. Kad si ti polo stavila, još nisi to pojela. Da. Sad biste sve meni da date kolač. Mi smo i predjeli glavno jelo pojeli. Potpuno. Slavica se izgleda držala onoga dok ne osta, ne bi dosta. Pa su se šumski leptirići pokazali kao prevelik zalogaj za njene nove prijateljice. Bolje da ima više nego da ima manje. Bolje da nam ostane, jer kažu ako ne ostane, znači nini bilo dovoljno. Dok su one upisivale posljednju turu ocena za danas, domaćica je radnu zamenila paradnom nošnjom i jedva čeka da im se pridruži. Pre nje stiže Anita, koja je danas zadužena za to da ocene budu na sigurno. A gde ti je majka? Uskoro će da vam se pridruži. E, odlično da je vidimo, da je pitamo za glavno jelo. Snežanu i dalje muči šumski bećar. Još uvek nije sigurna šta je pojela. Na prvi pogled nam je delovalo piletina, onda smo tokom jela osetili ukus ćuretine, pa smo se tu jako dvoumili da li je piletina, ćuretina. Vreme je da Slavica reši tu dilemu. Slavice! Slavice! Gde si? Tu sam. O, evo nam domaćice. Evo je domaćica. Dočekana aplauzom, naravno. Dragi moje dame, kako vam se svidio ručak? Odlično. Imamo jednu misteriju, samo da nam kaže šta je bilo u glavnom jelu. Da li je bila ćuretina ili piletina? Piletina. Samo je domaća piletina. Da, da, domaća. Da, zato ima to. Ali koliko je onda tek dobra piletina kad pomislimo da je ćurka? Savršena. Savršena, stvarno. A u desertu, isto mi je misterija, šta je u kremu? Fil. Džema Dunja. Ja. Ja. Zato nismo mogli da pogodimo ukus. A mi smo od kajsija. Mi smo mislili da je kajsija, da. Pa dobro, slično, ali ne baš. Lepo kaže Slavica. Slično, ali ni nalik. Kod leptirića smo sve za stolom žene pogrešile šta je zapravo u filu. Mislili smo da je kajsija, iako je bila Dunja. Pošto su saznale šta su tačno jele, dame su pohvalile domaćicu, a u to se pojavio i Đurica. Naravno, nije došao praznih ruku. Originalno upakovane čokoladice za Slavičine suparnice. Ovo smo dobili od domaćicinog supruga kao poklon, kuhinja moga kraja i čokoladice koje imaju ime mesta u kome smo bili, a to je Šumarak. Baš je lepo i autentično. Dirnute ovim unikatnim poklonima, dame su, čuvši muziku, poustojale od stola i za kraj demonstrirale svoje pevačko umeće. Kraj večeri je bio fantastičan, muzika je bila odlična. Bećarac i na kraju, veseo naravno kao što smo i mi. Čitav dan je bio lepo. Lepo organizovano, lepo sređeno i spremljeno, svaka čast. Mi ženice smo sve vesele, tako da smo završile ove veče najbolje moguće. Istina, divan dan kod prve domaćice nove sezone Kuhinje moga kraja, Slavice Uršli i njene velike gostoljubive porodice, dame su jednoglasno ocenile kao... pun pogodak. Već sledeće nedelje naše šarmantne takmičarke ispisaće novu stranicu uspomena u nekom drugom, jednako lepom kraju Srbije. Karavan Kuhinje moga kraja se nastavlja. Ne propustite! Doviđenja za 7 dana.